da li znaš kom je danas rođendan? Zdravo, Mimović. Jesi mu čestitao? Jesam, naravno. Bravo. Dobar dan, srećan rođendan. Eto, već smo ti čestitali rođendan. Mi bismo ti poželjeli pre svega da pobediš utakmicu koju sljedeću igrate sa Bodom. I naravno, zdravlje, sreću i sve najlepše. A reci mi, šta bi ti sebi poželjela? Koja je tvoja neka želja bila za ovaj rođendan? Pa ne znam da smijem to da kažem. Pa ajde malo bar, oko čega pa, ajde, želja je da uđem u Ligu šampiona, eto to. Dobro, dobro, naravno, svi to želimo. Reci mi, koji ti je ovo rođendan da slaviš od Crvene zvijezde? Četvrti ili peti, nisam siguran. Mm-hmm. Četvrti ili peti, tako. Da li neki rođendan posebno pamtiš od ovde kad si slavio? Pa svaki je sličan. Sa igračima mi čestitaju, ništa, to. Svaki je sličan, nemam neki da izdvojim. Dobro, da li ti je neko, ko ti je prvi čestitao od igrača? Stefan Leković. Kad je to bilo? Kad sam ušao u slačionicu, odmah se vratio mi čestitao. Aha, on je prvi, a da li je neko zaboravio? Pa, nije niko, ne mogu da kažem. Reci slobodno. Pa ajde, Jovan Šljivić, ali se odmah podsjetio čim je video i video da neko drugi čestita, on se sjetio neko. Aha, dobro. Reci mi, koji ti je, eto, kad si bio mlađi, koji ti je bio najdraži poklon da dobiješ za rođendan? Čemu si se onako najviše obradovao? Lopta, 100%. Lopta? Da. Dobro. Kako si slavio rođendane kao mali, eto, kako se sjećaš tog perioda? Pa slavio sam tako što eto napravimo neki kao ručak za porodicu i dođu mi drugari kući ili smo pravili po nekim igronicama ili tako nešto i tako smo proslavljali eto. Dobro, znači lopta je bila omiljeni poklon. Da. Dobro, reci mi ovo sada da možeš da odabereš da proslaviš rođendan na neki način, kako bi to bilo, pošto eto sad si možda malo ograničen opet ovdje si. Kako bih proslavio? Da, da možeš da biraš šta god i gdje god da ideš. Pa ne znam, možda, pa ja volim uvijek da mi se skupi to neko društvo iz detinjstva, eto možda neka, na nekoj vikendici, ne znam, nija sa bazenom, eto muzika, pečenje, to je to. Mm-hmm, pečenje, da. Što baš pečenje? Pa eto, to mislim da je onako za rođendan, baš pečenje, roštilj nije bitno. Aha, dobro, šta više voliš, pečenje, roštilj ili tortu? Pečenje. Pečenje. Dobro, nećemo te više uznemiravati, idi da se spremaš za naredne izazove i javi nam posle ako neko ti još ne čestita rođendan. Važno, znamo. Vidimo da držiš nešto u ruci, hoćeš nam kažeš je li to neki poklon ili... Da, to je poklon koji sam dobio od jednog dečaka iz Brusa, Bogdana Đorđevića, eto pozdrav sad za njega, hvala ti puno na poklonu. Eto, iznenadio me, nisam ni znao da ću ja dobijem i hvala možemo mu puno. Možemo li da vidimo tu majicu? Nisam ni ja vadio, sad ćemo da vidimo. Jao, hvala lepo. Hvala mu puno. Je li to neki dečak koji te voli, ovako prati? Pa ja ne znam, iskreno ne znam ko je to. Volio bih da ga upoznam nekada, to ako bude dolazi na Marakanu neka me zove. Da, obavezno nam se javi da upoznaš. Da, i eto, hvala mu puno.